Be very, very quiet. I'm hunting wabbits. Ok, upravo mi je sinuo kako napraviti sve da bude opet. Ma kako? No da ve. Ajde, puši, puši. Jebem ti igricu, smrdi, neću više. Jebem te grijanče. Što? Što? Znači, ne demežeš joj dok deša. Koji kurac? A bomba vam je na C. Ma neću! A, možeš, možemo probat neki play. Probaj, ne? Kazik se ubite, kazik se ubite! Kazik! Alo, jebi! Ovo me to smajt. Ali da. Ja moram botklirat. Da. Ovo je jasno, je tu. Ma daj, sve ću. Idu na Bruna sve. Pajda, ej. Oooo. Milina zagledat je. Ne. Ja. Meee, vidi na koliko je health-a. Tako je, tako je. Jebi golona. To bi bilo balansirano. Aj jo, ne. Klasični dometov smite je bio sve. Jebe, ne, jebe, ne, pleši sa mnom. Tako da jebe. Puši kruć. Aaaaaah! Ulti za 2, 1... Wop, ovan. Wop, pa ne majko pobežim sam. Wop. Evo, ej! U, samo malo. Polo sam tebe. Ne. Low. Pošao je iza. Kiki, imam nož u ruci. Imaš nož u ruci. Zadnji ti je bio. Jet na B. Ovdje ću pa ću. Kroz smo u šelendaru. Kakav ciga, ne. Sopom te gore. I sad s nožem trči. Jebo vas nož, da vas jebo nož. A ne znam. Mujer ne prašu. Skoči na B, skoči na B. Vito, help. Oh my god. A Vito. A, na sajt, ja. One enemy remaining. Da, evo mi. Clean. Ajme, vidi da stoj! Igramo na long term. Sneaky, sneaky! Ne, Cypher, CT! Ne, nije CT, to isto CT. Kako bila je ta dira? Izdrži. Vidi ovo! Za CT imamo došli. Kurac, kiki! 80 damage osjećam ko se nije healo. Bravo! Ima ih na B. Meni je ult spreman. Galić, ako ih vidiš unutra, ja ultam ko iz puške. Gdje unutra? Tu ako pušaju u tvoj room, vrišti. Ok, ovaj neki dombe pušu ovaj. Šta? Daj ult, daj ult, minimalno.
Gdje sam bio, kakav, zgade. Mislim da je ovaj na longu, čak čuo sam možda reload tu u kućici ovaj. Jel to bilo od vas na midu? To je bilo od nas bići. Da, vi na midu. Kampira u CT-u, doslovno u spawnu je. 30 seconds left. Fuck. Ti sam u podu. Ajoj. Mođo, šta kraučeš? Šta radiš ti? Šta je kurac? Mislim da će se dogodiš. Ajde, vidi, to imaš ih. Ne. Ajde, ajde, pušaj me, toksin, niga. Ne vidim kurca do ovog zida. Aaaa, pikava se iz ovih strane. Bravo. To, Kikikve, možeš neki... Moooo, Kikikve! Kako je to? Mislim da će vam nekamo svi zajedno doći. Ma Vibot ima pat kontrol. Ej, saj portal. Ako je? To pogodiš. Nice. Sve je tog operacija. Ne, proti kroz tjela, proti kroz tjela. Sajte čekaj Na njega rezala bila. Oboje su tamo, ja mislim, u tvojoj prostoriji. On će ili na shortu, ja mislim, on bil tu iza, lijevo. Ne, gore na window. Na window, lijevo ima kalaš. Bravo. Ovo bi mogu zapravo uspjet. Ovo ime meni. Ovo ime meni. Ali je neko salty trenutno. Ja držio, ne može pikat na vrata. Ne može pikat na vrata? Ne. I mi može proć, ne? Ne može proć, ne gleda. A sad je mrtav, spetsko vratno negdje je u iza. A save. Nice! Dobro, Lilojen! 5-1 budi!